političke staze koji je onaj 150 km i te neke sadržaje koje imamo. A što se tiče manifestacije, sve zavisi od uslova koje bude dozvolila ova pandemija sa koronom. Jer prošle godine, nažalost, nismo ni Lasinsko leto, ni našu regatu, ni samo u Jadu da održimo. Nadamo se da će ove godine, ako ništa više, bar takmičari da će doći da dođu, pa ćemo onda na taj način da održimo taj kontinuitet. Evo samo ovo što ćemo upravo vidjeti, znači da je najbolje pobjede, u stvari, je najbolja razglednica vašeg kraja. Pre nego što da slobodan reč, vam da vas pitam kakav je vlasnički med. Najbolji. To je uvek ovaj odgovor, ono u karerice, sad moramo da proverimo to. Tako je. Ali kad se nešto vole, onda se i radi. Oni svi koji gledaju,